Čovek je igrao Kec go go. Ajde, Kec možda i dođe, ali da im daju 2 gola, pa on nije normalan. Možeš da veruješ? Ne, baš te slušam i ne verujem. Mislim, okej, igra Milivojević za Palas i ja ga imam u fantasy timu. Ali Manchester City je najjača ekipa u Premier ligi. Tvoj kako kuća, brate. Užas. Ja mu tu prepravim 2, 3+. Ćao, zdravo. Dobro, i? I ništa, toliko gluposti se dugo nisam naslušala. Ni ja, veruj mi. Mislim, verujem. A šta ima s tim likom? Aj, pričaj mi to. Pa ništa. Ja ne mogu da verujem da je muško i da ne zna da odigra tiket. E, vidi, ja ne mogu da verujem da si ti žensko i da znaš da igraš tiket. Ajde, dajte ga vidi. To je zato što ste vi nenormalni, ne ja. Jeste. Dobro, Petar je sladak. I koliko vidim, pristojan. I ono što je tebi najbitnije jeste da je u treningu. A dobro, jak je. Ali ipak sam ja uspela da mu oborim ruku. Ha! Vidiš, i džentlmen je pustio te da mu oboriš ruku, što znači da mu se dopadaš. Nije me pustio. Čovek radi zastavu, a ti si to pokušavala više puta i nikad ti nije uspelo. Ne poriči, videla sam te. Viđala sam izgodnije od njega. I? Šta i? Nemoj da se praviš luda, nego mi reci kad izlazite. Pitao me da idemo na derbi. Zesaš. Pa ženo, pa to je dej tvojih snova. Ma ništa od toga, bre. Zašto? Nećeš verovati, ali ja preko toga ne mogu da pređem. Šta je bilo? Pa on je, znaš, Šta? brate. Laž. Užas. Mislim, ne znam kako uopšte to nisam videla odmah. Sad kad premotam film, sve je ukazivalo na to. Pa ne stani, mislim, meni deluje potpuno kao cool tip, ne kao od... A previše je pažljiv. To je zivka, otvara vrata. Čekaj, dobro, je li to ozbiljno? Imate to važu. Nemoj da se petljaš s tim stvarima, važi. Mislim, ne trebaju tebi ti tipovi. Pa i ja to mislim. Mislim, recimo tebi to ne bi bio problem. Ali ja preko toga ne mogu da pređem. Kako to misliš? Pa pogledaj se. Mislim, daj, pogledaj se, realno. A šta meni fali? Mislim, otkud tebi sad to da bih ja bila sa nekim ko je oženjen i šta bila sam neka s nekim ko je oženjen? Petar je oženjen. Ne, čekaj. Pa što čekaj, daj mi telefon, otkud znaš to, majke? Ti si mi sad rekla. Alo bre, lik je Ganci i ono, navija za Crvenu zvezdu. Brate, ja si realna. Čekaj, stani, tebi je odlika nekog ko te non stop zivka i ko je pažljiv, da je zvezdaš. Za majke mi kako si ti povezala te dve stvari. Uostalom, evo, ja sam imala dečka koji je bio zvezdaš i bio je potpuni imbecil. Znaš da to sa mnom ne može. Čekaj, ti mene sad zezaš. To je ono što bi vi pravnici rekli nepomirljive razlike. Gorana, ti se ne udaješ za tog čoveka i ne uzimaš njegovo prezime. Ali ako na to pristanem, to je kao da sam na sve pristala. Dobro, Gorana, vidi, pola ljudi navija za Zvezdu, pola ljudi navija za Partizan i ja ne navijam ni za koga. Pa ti, devojko, nemaš identitet, ja sam ti to uvek govorila. Gorana, ljude zabole za koga navijaju. Molim? Samo prodane duše. Halo, ja znam od rođenja. Moj ćale je bio grobar, Burazer isto. Ja se sećam kad je Milivoje Ćirković iz penala dao gonju u kaslu. Na moj rođendan. Na tvoj rođendan, tebi jasno da vi niste primjer normalne porodice. To je način života. E pa prihvati i njegov način života. Ej ti, a jel on zna za koga ti navijaš, hm? Kao prvo, ja ne navijam. Ja volim Partizan. Kao drugo zna. I šta kaže? Da možemo da idemo na zapad da gledamo. Sve gore od goreg. Pa jel vidiš da je dečko potpuni car, a ti si jedna konzerva i to probušena. Ja sam žena od principa i reči, alo. Rekla sam da nikada ne bih mogla da navijam za Zvezdu i kraj. Dobro, ajde, pusti malo da prođe neko vreme, možda se predomisli. To bi bilo najgore. Vidi, moraš da počneš da se navikavaš sa činjenicom da se zabavljaš sa dečkom koji ne navija za Partizan. I ne odeš li s njim da se vidiš? Ma nisam mu ni odgovorila na poruku. Nisi mu odgovorila? E pa sad ću... Nemoj da ti je palo na pamet. Nemoj da ti je palo... E pa hoće. Ubiću te. Grobarka i zvezdaš. Sad ćemo da vidimo šta će da odgovori. I evo ga. Čekati ispred stadiona 15 minuta ranije. Ajde piči. Ti si žena od reči i principa, nećeš sad valjda to da pogaziš. Samo zato što sam žena od principa i reči. Pa naravno, da. Ej! Javi mi samo kako je prošlo. Mislim, tekma. Ko je pobedio to?
E, moja ti.